Grad Sremska Mitrovica nastavlja sa ulaganjem u putnu infrastrukturu, pre svega u obnovu ruralne putne infrastrukture. Evo, nalazimo se u Salašu Noćajskom, gde se vrši revitalizacija dve ulice, Puće Markovića i Dušana Dostanića, ukupne dužine od oko negde 1,5 km. Predračunska vrednost radova je blizu 4 miliona dinara. Rekonstrukcija ovih ulica podrazumeva saniranje postojećih saobraćajnica, jer negde oko 50% površine je zdrav kvalitetan asfalt koji će ostati, dok se druga polovina vrši saniranje, odnosno menja se potpuno novim asfaltom, posebno raskrsnice u ove dve ulice. Tako da sav grebani asfalt koji ostane posle radova biće na raspolaganju mesnoj zajednici Salaš Noćajski, odnosno biće iskorišćen za šljunčenje atarskih puteva. Tako da rekonstrukcijom ove dve ulice u stvari rešavamo dva goruća problema u ovom mestu, jer upravo ove dve ulice izlaze na najveći seoski atar gde se veliki broj meštana bavi poljoprivrednim radovima. Evo, posle jednog malog odlaganja zbog ove COVID situacije, gde smo trebali prošle godine, radimo ove dve ulice. Meštani su dočekali mašine ispred svojih domova. Moram da napomenem da na teritoriji mesnice Salaš Noćajski trenutno se nalaze tri velika gradilišta, tri ogromna gradilišta za našu mesnu zajednicu. Prvo je, evo, ovim prilikom i da najavim, za nekih 15-20 dana je završena kapela u Salašu Noćajskom i pustit će se u rad, daće se na korišćenje selu. To je znači krajem ovog meseca. Drugo gradilište je u crkvi, to jest u porti crkve, gde se završava krovna konstrukcija na parohijskom domu. I treće gradilište, mogu da kažem, meni možda i najdraže, je ovde u ove dve ulice, u ulici Dušana Dostanića i ulici Puća Markovića. Prvo, najdraže mi je zato što sam u svakodnevnom kontaktu sa meštanima ove dve ulice, gde se ovde imamo oko 70 domaćinstava. Ulice su naseljene celom svojom dužinom i to poboljšava kvalitet života ovde. A druga stvar, zato što ovaj put vodi ka, to jest ova ulica vodi ka najvećem ataru u selu. I to će dosta značiti našim poljoprivrednicima koji svakodnevno idu na svoje njive, poboljšat će im kvalitet, a i ubrzat će put do svojih njiva. Dragan Lukić, žitelj ove ulice Dušana Dostanića, znači meštanin ovoga sela. Hoću da kažem pošteno da je ova ulica Dušana Dostanića, Puća Markovića, već skoro možda 15 godina nije ništa ulagano. I hvala i lokalnim samoupravi i gradu Sremska Mitrovica da je ipak ugledalo svetlost dana. Ovo su preopterećene ulice. Ljudi se bave poljoprivredom, tu idu velike mašine, pogotovo u zadnje vreme veliki traktori, velika mehanizacija, tako da je ulica jako bila oštećena i zimi, u jesen kad su velike kiše, znači tu više nije moglo da se prođe, da se izađe. Znači, mala deca, mi smo vozili autom ili biciklom da bi mogli doći do škole. Ipak je bilo krajnje vreme da se neka sredstva ulože u našu ulicu.